Utorak veče rezervisano je na velelepnom imanju za još jednu ludu nezaboravnu žurku o kojoj će se danina pisati i pričati. Za drugarini ne sanjaju ko će im se večeras pridružiti na imanju. Naime, veliki šef i ovog puta dao je sve od sebe da iznenadi stanare Bele kuće, ali i da za njih pripremi nezaboravan provod. Večeras će za sjajnu atmosferu i zabavu u zadruzi biti zadužena poznata folk pevačica Mina Kostić, a sa njom na imanje stiže i D.I.A. koji će doprineti nezaboravnom provodu miksom domaćih i stranih hitova.